Okrugli sto o bezbednosti i odnosu mladih prema tome održan je u Čačku u okviru projekta naziva Lokalni bezbednostni problemi mladih i demokratska kontrola sektora bezbednosti. Taj projekat, Centar za istraživanje javnih politika, sprovodi u saradnji sa misijom OEBS-a u Srbiji i narodnim poslanicima koji učestvuju u skupštinskim odborima koji se bave pitanjima bezbednosti. Cilj ovog projekta pre svega da se u nekoliko različitih lokalnih sredina istraže problemi ljudske bezbednosti mladih, da se zatim nakon tog istraživanja, odnosno istraživačkog izveštaja koji mi sačinimo na osnovu našeg rada sa mladima, da se onda uspostavi direktna komunikacija između mladih, pa zatim lokalnih vlasti i na kraju državnih vlasti i da se kroz taj sistem komunikacije dođe do preporuka za poboljšanje bezbednosti mladih u svim ovim lokalnim sredinama. Nakon obavljenog intervjua sa mladima u Čačku, zaključeno je da srednjoškolci nisu dovoljno upoznati ko je nadležan za bezbednost i ko može da kontroliše te službe u državi. Ono što smo mi dobili, recimo, kao nalaze među omladincima, da oni ne znaju tačno koji su ti akteri. Oni će reći federalna policija, mislim, federalna policija ne postoji, ili komunalna policija. Komunalna policija nema veze sa bezbednošću. Znači, naša ideja je bila da ne samo uradimo istraživanje, nego i radionicu u kome ćemo pomoći mladima da sagledaju sve te aktere i da kao budući glasači ili kandidati, s obzirom da smo targetirali one koji su napolje 18 godina, da imaju jasniju predstavu o sistemu bezbednosti, o političkom sistemu. Mladi su kao problem izdvojili incidente sa fizičkim nasiljem u javnim prostorima, narkomaniju, alkoholizam, navijačke grupe, ali se pretežno osjećaju bezbedno u svom gradu. Čini se da mladi u Čačku doživljavaju da je Čačak relativno bezbedan grad. Istina, oni mapiraju određene probleme i postavljaju ih na svoje mesto, koji se čini se opšti problemi zajednički za sve mlade u Srbiji, ali ja bih rekao i šire, u Evropi itd. Ovaj projekat se sprovodi tokom 2015. godine predsedavanja Srbije OEBS-om, a jedan od prioriteta naše zemlje jeste i uloga mladih u društvu. Osim Čačka, u projekat su uključeni i Požarevac i Zrenjanin, jer su to gradovi dakle dolaze narodni poslanici koji učestvuju u radu skupštinskih odbora koji se bave pitanjima bezbednosti.